I pozdrav svima prijatelji, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo se šta ti je, šta da ne koristim, može šta ćemo? Ovdje ima, nama nešto, graveyard, yes. Žurili smo graveyard. Napokon 5 arena. A teraz dodam, aj se zabio na crnu traku. Ili ovako, samo da nam bude graveyard. Ja dobio sam baš za graveyard. Al, bitno je legendarna, baš druga je žurili smo. Ja sam odigrao 2 runde 2 na 2. Tako da sakupim Crown Test, pa da uzmemo u ovoj epizodi i Crown Test. Pa, ajmo da vidimo kako sve ćemo da... malo prije. Znači, moj push je bio, najbolji push mi je bio Prince i Graveyard. Znači, Prince još Graveyard udari, ovo, znači, to je najbolje na svijetu i žurili smo, znači, žurili smo, pa žarule. Da. Dalje, može Hog, može, ajde, onako, evo ga Graveyard. Evo sam, napokon sam neku Graveyard. Evo vidite prijatelja, vidi dva prijatelja. Ovo su vam dva prijatelja, kad se dva prijatelja slože, oni su prijateljski prijatelji. Šta to, what? Šta to sad? Žuli smo je to. Ma uništi ih, pa žuli smo. Znači 10 eliksir ide Prince i Graveyard. Što ne? Well played. I vreme. Graveyard. I on će da puca u njega. A ja sad ću ovih skeleton malo da mu pomognu. Ali mislim da neće uspjeti i da ćemo napraviti malo nešto. Super. Lepo smo napravili puša. Super. Ok, super. Riješili smo znači 2 tornja. Što je super. Znači ostavlja, dobro, već stavi Hog rajde, ovo će biti malo teže, ali dobro je što imamo ove dobre karte, tako da, sad taman će ovaj da sruši ove skeletone, što je to, kako? Da li imamo Wizard ili Miniona? Wizard. Kako se čulo odjedno, znači imamo, ja stavim odmah, ako uspije da se brani, nek se brani. Skupim 10 eliksira da napravimo push Graveyard i Prince ponovo. Da bi mogli, možemo 3 krune, pa da odigramo samo još jednu. Da, evo ga. Ajde više. Ne, ja ću poluditi. Ako narušimo ovu kulu i pobjeda je naša. Good game, well played, good luck, thanks, tako. Ovo je smo. Dobro, možemo da odigramo još jednu rundu? Da. Još jednu rundu, ako pobjedimo, možemo točiti ljudima i Crown Test. Što je super. 6. arena. Može? Imamo push. Znači. Dobro, ovo se bacio ovo. I bacio je to. A skillio. Nije pala, reći. Wow. Ali, mi idemo ovako. Dingle bell. Znači ima skeleton. Popušaj to. Eto, pušamo što se ne čuti. Nisam pip, seka god. Biti. Pa kad ti ubacim skeleton je level 2. Maće se pita što se znači. Da, skeleton nisu inače level 2. Da, sad neko nam sruši ovu kulu. Ili ovaj moj. Je li ovo?
Ja, poboj su jedan je iz drugog tima. A nisu, ovi se vratili. Pa dobro, sve ovo što se sad... puš. Ali ja mislim da treba se nešto biti. Ja, kako zove? Gdje on stavio? Gdje se stavio liko? Ovo nije normalno. Žurio je možda, pa je malo polupo gledao, malo je razmišljao dobar dan, ali sam gdje ja sprk, ali sam im ga toliko raspoložen. Da. Znači stavio Baby Dragona i da prvo Hog Rider da prođe. Da nastavlja problem, zašto će ovi, taman imamo puš. I taman imamo ga ovako stavim. I ti, ajde, baci da, to, idemo, puš. To bre, ja, pa sad si redo, majmo. Ali je redo, super. Može, ajde, deri. I samo napišem good game, haha. Aha, i dobro. Zatim što muzika mi je uključena. Sad možemo biti. Dobro. Vidimo da dobro. Ajde ocenimo za kraj videa ovaj Crown Quest. Dobro, 335 golda i dobio sam 20.000 golda na 20.000. Još sam oni super meč kao prvi bolje. 2 gema, mini peka, skeleton barrel, 28 testuli i rocket. Dobro. U moj deck ne mogu ništa da upgradem. Tako je, ajde. Znači dobio sam 16 rage-a, ali neću da ga, to je na neki level ga ne koristim. Jedno kad ga stavim pa ću onda koristim i dizirije smo, pogledajte vidio da smo dobili, kako zove, Graveyard. Znači traje minut da sam kratko samo trebam sa prometiku, to je to. A sam se ova epizoda bila like, share i subscribe i vidimo sljedećem.